Znači ja kad sam ovo video ljudi bukvalno mi nije bilo dobro. Ovo je bukvalno samo posle par dana. Burger je bukvalno dobio brko. Ovo nije ništa fake, ovo je bukvalno stvaran video. Njega raste kosa bukvalno više nego meni na glavi. Bukvalno se pretvara u monstrum. Ja kad sam video ovaj snimak na Instagramu bukvalno mi nije bilo dobro. Ovo je postalo bukvalno monstrum iz močva. Ovo je bukvalno noćna mora, kao što vidite. Znači bukvalno je cijelu kobasicu napalo previše mušica. Ovi su pojeli bukvalno cijelu kobasicu avokado. Znači svi znate da su bukvalno dajeći i nemam pojma zašto još uvijek niste deo Rock Fam. Sam siguran da su ovo jagode, kao što vidite one su bukvalno odmah otišak. Ali vidite kako sve bukvalno odlazi. Znači bukvalno nisam očekivao da izraste drvo iz bukvalno činije voća koje je propalo. Nisam očekivao ovo bukvalno. Skočio mi je onaj video sa burgerom na Instagramu kako bukvalno izlazi kosa iz jaga. Svi volite sendvič. Ovo je bukvalno samo posle 3 sata. Vidite kako se kreće sendvič ovako, ja bih bukvalno umro od straha ljudi. Ovo je posle sendvič su bukvalno crvi pojeli skroz. Lik inače ima milion timelapsova kao što vidite. Sa voćem, sa hranom, ribama, bukvalno sve što poželimo niko nije uradio. Znači ja bukvalno ne znam nikog ko je ostavio jaje 3 dana ovako. Šta da očekujem bukvalno? What? Zapravo da eksplodira, znači bukvalno tako izgleda. Ovo je bukvalno kao staklo. Shvatio sam da kada ostavite bukvalno hleb, mislite možete je prošlo tipa 100 godina, bukvalno je prošlo samo 5 dana. I šta se desi ako ostavite vodu bukvalno mjesec dana? Tačno ćete vidjeti kako voda bukvalno nestaje. Skontat ćete kako bukvalno sama sebe popije. Lol, istvore se bukvalno. Lol. Ja se ovde odjavljujem ljudi i bukvalno, znači moram da vam priznam, nije mi dobro.